Prva asocijacija na jug Srbije što se tiče agrara je definitivno povrtarstvo. Naime, svake godine desetine tona povrća iz Leskovca i okoline završi na domaćim i stranim tržnicama, te je tokom kasnog proleća, a pogotovo leti, gotovo nemoguće naići na puno domaćinstvo. Naime, svi su na njivama ili u plastenicima, sezona je u punom jeku i svako se bori za što kvalitetniju proizvodnju. Ipak u domaćinstvu Petrovića iz Gornjeg Krajinca drugačija slika. Naime, glava kuće zajedno sa ženom i sinom dočekala je našu ekipu na kapiji, a razlog zašto, za razliku od svojih komšija, nisu na njivama, leži par desetina metara od kapije. Naime, Petrovići su jedni od retkih u celom ovom kraju, a jedini u njihovom selu koji se bave mlečnim govedarstvom i tovom bikova. Stočarstvom se bavim već 40 godina. Znači, imam farmu bikova davna, čuo sam i krave dosta. Stočarstvom se bavio moj deda, pa otac, ja sam sad nastavio, evo sad sin nastavlja. Štale su napravljene 84. prve, onda druga je 90. farma za junad, a 84. je napravljeno za krave, sad je nešto renovirano malo, da ne bi manje da bude posao, da zbog rešetke sam stavio da bude rešetkasti pod, da bude malo lakše za posao. To sam prepravio sad kad sam uvezao junice. 81. godine smo isto i dobili, prvomajsku nagradu smo dobili, tada smo imali isto, čuvali smo isto, znači krave muzare, bili smo najveći proizvođači mleka u Leskovcu. A i sad se nadam da možda neko ima malo više od mene da daje mleko. Ja 12 tona imam za mesec dana mleko, samo ja. Plus sam dao kooperantima još 20 komada koje sam podelio. Burazoru sam dao 15 komada, za drugarima sam dao podelio još 8 komada. Trenutno kod mene sam ostavio 20 krava i imam 50 junad. Sa ogromnim iskustvom u ovom poslu, sa rezultatima kojima malo ko može da se danas podiči i sa pedigreom koji ima porodica Petrović u mlečnom govedarstvu, čini se da bi bila i ogromna šteta da je Zoran krenuo putem njegovih brojnih kolega koji su zatvarali svoje farme i dizali plastenike. Naime, poražavajuća je statistika na koju nam naš domaćin skreće pažnju, a to je da je pre 20 godina svaka kuća u selu imala bar jednu kravu, a neretko je bilo domaćinstava i sa desetak. Ipak danas je ovo gazdinstvo jedini bastion stočarstva u Gornjem Krajincu. I to ne bilo kakav, gledajući kvalitet samih grla. Da naš ovde reon najbolje uspevaju simentalci. Duži mi je vek. Ja sam čuvao ovaj crno-beli isto. Holstein, ali je kratak vek, znači mnogo brže mnogi im propadnu. Znači, manja iskorišćenost. Krave muzare su iz Češke. Pre par godina su kupljene, dva puta su već oteljene. Na ovaj potez se Zoran odlučio posle dobijenih sredstava od strane države za zadruge. Gospodin Petrović se može smatrati i pravim stubom zadrugarstva u leskovačkom kraju, pošto je pre više od 20 godina osnovao stočarsku zadrugu. Pa ja zadrugu držim od 2000. godine. I izašao je konkurs, ja sam konkurisao, radio sam još u mlekaru. Mlekaru sam držao. Dobio sam pomoć, dobio sam znači, sve te junice i traktor. Ja sam krenuo da radim, hvala Bogu, meni to mnogo znači. Da ti da neko 15 miliona, nije malo. Samo ko hoće da radi. Ja sam išao u Češku da ih biram, pošto su mi dozvolili, mogao sam da idem sam. To smo išli preko Taurusa, oni su bili glavni za uvoz. I ja sam s njima išao, 5 dana sam bio u Češku, birao sam koje mene odgovara. Cena junice je bila u Češku, franko ovde kod nas, sa prevozom, svim troškom na 2450 eura junica. Mogla se naći kod nas ovde do 2000 eura, ali nije to to. Ovaj stočar je prezadovoljan kvalitetom svoje grla. Pa ja kažem, evo sad otprilike daju oko preko 30 litra prosegnemo. Znači, sad su drugi put oteljene, znači treći put mnogo, mnogo više će biti. Ima i telića, imamo i tamo u farmu koji su odvojeni muški, ovo su samo ženski, ostali mali, treba ih tamo prebacim. Znači, ja sad trenutno najviše muzem, imam 12 tone. Znači, od 9 tone nisam nikad manje mesečno. Što po muzem dajem mlekari gložene, junad što se otelu telad, ostavljam ih da ih čuvam još godinu dana da porastu kao junad, to dajem mesarama, preradama, to dajem MK. Znači, mlado potomstvo, ženska telad koje su otele, većinom dajem proizvodjačima, seljacima koji hoće da čuvaju, da bi se malo proširilo stočarstvo kod nas, pošto kod nas veoma slabo stočarstvo ide.
Probali su Petrovići da i sami drže mlekaru. Čak su dugi niz godina uspevali da plivaju preduzetničkim vodama. Međutim, na duge staze ovaj posao se nije isplatio, govori nam ovaj stočar. Pa mlekaru sam držao 14 godina. Znači, nije išlo kako što treba i sad sam rešio, prešao sam da se čuvam ponovo, da se bavim stočarstvom. Najveći problem je kod nas radna snaga i, šta ja znam, najveći problem je naplata. To je bio najveći problem. Zbog toga sam i zatvorio. Prošla godina nije bila za pamćenje što se tiče tova bikova. Korona je stopirala promet, tražnje gotovo da nije ni bilo, pa je tov bio daleko skuplji. Te je ta činjenica dovela do zatvaranja velikog broja farmi na jugu naše zemlje. Imali smo malo problem, malo oko isporuku, nismo imali gde da damo junad. To je najveći bio problem. Ali pošto dugo radimo s ovim klanicama, izašli smo u susret. Sad cena koja je bila, znači da li ima zarade, ali nema, bitno da smo ih dali, da nismo imali problem kao pojedini sitni koji nema gde da ih prodaju. Tržište se još nije oporavilo od posljedica koje je prouzrokovala korona. Međutim, veći problem ovom stočaru stvara misao koliko je goriva potrošio ove godine samo da bi spremio hranu za svoja grla. A na sve to je i cena koncentrata otišla na gore. Najveći problem je zato što kod nas nema zemljište gde da radiš. Gledamo u Vojvodini, možda da uzmeš zemlju, znači da radiš i da obrađuješ koliko hoćeš, kod nas to je teško. Znači ja 20 hektara obrađujem, ja moram da odem preko 50 parcele da bi obradio 20 hektara. Ja više izgubim vremena od njive do njive i potrošim gorivo nego što treba. To što se daje nešto što je državna zemlja, na licitaciju ode u visoku cenu, uzmu sve to, moj malo ih se kažu, šverceri koji preprodaju posle. Ali kako nam je priznao ovaj stočar, ne drži on krave da bi se obogatio, već čisto iz meraka. Zato mu je svaki dinar koji zaradi mio, ali ne pada u depresiju iako ne ide sve po planu. Jednostavno, toliko godina je uložio u ceo posao, navikao je na turbulencije na tržištu i sigurno da ga jedna loša godina neće obeshrabriti. A kada vidi sina koji se prihvatio da mu pomogne u celom poslu, još mu je širi osmeh na licu. Možda nađeš radnu snagu ponovo oko plastenika da ode neka žena da radi jedno drugo. Kod nas ovde oko stočarstva niko neće. Mislim, ko zna koliko je to teško i ne prihvate se. Nego tu porodično drugarstvo pomaže jedan drugome, ja njemu, on meni, tako da završavamo posao da bi mogli da završimo šta treba. Znači ja i sin radimo. Znači on je 97. godišnji i on se opredeli ovde da radi. Pomaže mi više nego što treba. Farma Petrović je dostigla svoj maksimum, priznaje nam za kraj Zora. Ograničavajući faktor jeste nedostatak njiva za ishranu grla, te je današnjih 20 muzara i 50-ak bikova najviše koliko mogu bez problema da drže. Za ovu porodicu i više nego dovoljno, i mi možemo samo da im poželimo sreću u daljem poslu i da ostanu i dalje stub stočarstva u ovom delu Srbije.